Bitch, none solo. Bitch, none solo. Jovana i Anastasija Vangačka live. Ovo je palo, ovo tu i meni srce stalo. Tomaško me boji. Imam šoricu da se da. Ajde, znam da hodim u štikama. Znam, nemoj tako. Ja sam pauga. Dup. Ej. A sad si da vidite vinjen pa. Da, koji mi nikuje. Di nešto? Ne! Šta radiš?